sredine ove godine da zaživi taj jedinstveni informacioni sistem, gde će praktično taj protok informacija da bude takav da vi u svakom trenutku, znači samo pozivom na taj neki ili na matični broj ili na taj broj LID ili neki identifikacioni broj, znači vi možete da pratite sve ono što je pacijent, taj elektronski karton, da praktično bude dostupan svakom u svakom trenutku, da bude ta razmena informacija puna. Znači, odbor za sekundarnu zaštitu kod nas su odbori na neki način ti za primarno, za sekundarno imaju neku svoju autonomiju. Oni su raspravljali o tim temama, mislim da su možda tu napravili zaista ovo što vi kažete da postoji neka diskrepanca između jednog i drugog, da je praktično jedno drugom kontradiktorno. Polemika koja je podignuta na najviši mogući nivo oko toga da li neko ko ima skraćeno radno vreme uopšte može da dežura, mi dežuramo, ali vidim da oni govore da neće moći da nam plate, da su neke čak zdravstvene ustanove morale da vrate taj novac onome ko ih isplaćuje.